I pozdrav ljudi, dobrodošli u obaveštenje za naredne igrice koje ćemo snimati. Sa vama je Balkanski Gamer, niko trenutno nije tu, ali sa nama je poseban gost. Ja sam Tadija, ovdje je Teodor sa kanala TechX Pro, stigao je do jubilarnih 50 saba. Evo, on će vas sad pozdraviti. Eto, čuli ste ga. I da vam kažem neka obaveštenja o ovom PES-u. Ovo vam je PES 16 My Club. Neće biti ništa od FIFA, ni FIFA 15 ni 16. Nešto nije teo da radi, ne znam zašto, ali Nikola će snimati FIFA-u. I da, tako. Ja ću snimiti sad PES 16 My Club. Očekujte sutra klip. I Nikola će snimati. Izvinite, nešto mi je zapušen nos, malo sam se razbolao, ali ništa nije to. I nadajte se za te igrice, nadajte se FIFA 16 i Pro Evolution Soccer 16, to je PES 16. A tu će možda biti i FIFA Online 3 i sabajte naš kanal Balkanski Gameri i TechX Pro. I vidimo se u sljedećem klipu. To je bilo to. Pozdrav.